Где чешь? Вот. Где? Нам бизнес надо. Хай чё? Znači, ne znam zašto ovo radim, danas sam gledala da je neko radio ovakav prank i ovo je prvi put, mogu vam reći da me strah. Ču mu poslat poruku, otišao je, možeš da dođeš. Mislim da će biti strašno ljut. A između ostalog, stvarno žuri, mora da se nađe sa jednom gospođom, poslije toga ide da se šiša i na kafu, znači ne smije kasniti. Ili će me nazvati ili će se vratiti kući, sad ćemo vidjeti. Vidio je poruku i vidjela sam ga kako je nastavio dalje. Mislim da taj da boli briga za prank, on je otišao obavezama, apsolutno se nije vratio. Nit me zvao. Ne mogu da vjerujem. Da izvinete, bukvalno sam se sad usrala, taj me zvao nakon 2 minute, vjerovatno je pričao s tom ženom pa nije mogao odmah da me nazove i sad čekam da uđe, znači trzam se. Možda nisam trebala. Okej, nakon 2 minute opet me zvao, ja nit sam se javila, nit sam pisala, sad sam zamračila roletne tako da me ne može vidjeti kad budem prolazio. Znam da je ovo jako ružno od mene, ali mu vraćam za sve što je on meni radio, a znao i on mene itekako da prankuje sa hranom, sa... Bolje da vam ne pričam. Otk ti! Ovako ključ je garaž. Aha. I? A to ti za potrebe videa, evo snimanje malo. Malo Šta se je? vozaš. Što otvaraš vrata? Šta je? Mrš. Čekaj, čekaj. A šta si mislio, molim te? Šta si mislio? Da ide bolje. Šta si Čekaj. Čekaj, znači mislio? išta. Šta si mislio? Ništa, vala. Maja, zato si došao. Hajde, čao. Došao da otvori sobe. Došao da ostavi ključ, okej. Okay. Poruka svim suprugama i djevojkama, nemojte ovo raditi. On je došao i smije se. Nijem baš puno povjerovao odmah, ali hajde.